Ostanite uz nas i dalje, gledajte uz jutarnju kafu sve do 12 sati. Rekla sam ja, ako nas pratite od prvog sata, tačnije od 10 sati, Rada Trajković je sledeća gošća, evo, uživo ovde u studiju naše televizije. Ja ću samo da pročitam da bih tačno rekla sve. Predsjednica Evropskog pokreta Srba za Kosovo i Metohiju, je li tako, i član koalicije Sloboda. Ono što mogu da vam kažem, hvala vam, rekli ste mi da ste došli i da ste juče došli sa Kosova. Sinoć, da. Hvala vam što ste došli kod nas uz jutarnju kafu i imate, sigurno sam, puno novih informacija. Pa uvijek ima informacija, mnogo nema, ali ima informacija s obzirom da se nalazimo u periodu pred izbore kosovske i normalno iz toga otprilike možemo da crpimo različite informacije i to nam pomože da bolje sagledamo ono što kažu, budućnost Kosova i Metohije. Za mene zaista je odlazak i posebno ono što sam najavila ujutru, juče, da ću početi kampanju na mestu gde je ubijen Oliver Ivanović. I uvek moram da se izvinim porodici Olivera Ivanovića, jer oni su želeli da Oliver ne bude deo bilo kakve priče za nešto što je predizborna kampanja, ali znate, Oliver nije samo njihov. Ipak je on nakon stradanja postao simbol borbe svih pravdoljubivih i slobodoljubljivih ljudi, posebno na Kosovu i Metohiji. On je stradao samo zato što je govorio. Nikome ništa nije uradio da bi imali razloga da se ubije. Hiljadu puta je ponovio prije nego što je, nažalost, likvidiran, da je nikome ništa ne dugujem, nisam umešan u nikakve poslove, biznise sa nekim da bi mi se svetio, bavim se politikom na jedan legalan, legitiman način, borim se kroz neke javne nastupe, svi smo znali šta je govorio i o čemu je govorio. Normalno, za mene možda je najtužnije i najteže što je neposredno pred ubijstvo BIRN-u dao intervju i pojavio se deo intervjua koji je on zamolio da ne bude javan, najverovatnije, plašeći se nečega što je odmazda, što je nažalost i doživeo, gde je kazao da institucije ne funkcionišu legalne, da sve se dešava izvan sistema i izvan legalnosti, da mu je žao što je Vučić dao izjavu da čovek koji je simbol odbrane Kosova i odbrane Srba, Milan Radojčić, i da ga to vrlo zabrinjava. Meni je ta izjava toliko bila teška, zato što je suštinski otkrila stanje u kome živimo. Normalno ja u svom telefonu i sada čuvam dve izjave, jedna 5 dana pred ubistvom, poruke od Olivera. Vidi se da je bio vrlo, vrlo zabrinut. Jako mi je, moram da pohvalim, nažalost, bivšeg političara Sašu Jankovića, koji je vrlo principijelno iznosio šta je i o čemu su oni i Oliver razgovarali nakon njegove posete gospodinu Vučiću i centru BIA. Tako da smo u stvari i pokušali i pokušavamo sa mesta ubistva da pošaljemo poruku da normalno je u 21. veku da imamo slobodu govora, da je normalno da različito mislimo, da je normalno da se ne slažemo i da vodimo normalne diskusije i sučeljavanja različitih interesa, ali nije normalno da zbog takvog ponašanja neko strada. Posebno smo mi pogođeni, jer, znate, liderstvo Srba sa prostora Kosova i Metohije je zaista ono što kažu na prstima jedne ruke mogu se nabrojati, koji su kompetentni, koji razumeju, koji su obrazovani, koji su pravi intelektualci. Vi sada imate neku listu koja je potpuno smešna.
Imate nekog Jevtića koji je pobegao iz Smedereva na Kosovo kada je došao, koji je obijao neke trafike po Smederevu i onda je našao sklonište na Kosovu. On je među vremenu jako nepismen, postao magistar pravnog fakulteta, imate Rakića, vatrogasca koji je doktorirao, pa je sada već i akademski profesor, ušao je u akademske ljude. Imate, kad pogledate nekog Simića Igora, koji je bio konobar, pa ga je Oliver nekako podigao, koji isto tako ništa nije završio, dobili neke fakultete, neke diplome. Znam, potpuno čudna i smešna grupacija na čijem čelu se nalazi Milan Radojčić, koji je u stvari suštinski glavni čovjek za Kosovo, što se tiče Srba i srpske zajednice i pregovora. Oni i danas idu, sada ne na teritoriji Kosova i Metohije, jer su ga poternicom protrali sa Kopaonika, on i dalje vlada. Moje jučerašnje, moj jučerašnji odlazak u Mitrovici je pratila... E to sam te radio, spitam. Bilo je puno obezbeđenja? Ne samo obezbeđenja, nego, znate, takav pritisak bio na mene. U smislu, došli su mafija angažovana, ne znam, Kavčani, ne znam, ovi, ne znam, oni, ubit će vas sutra, došli su ljudi da me upozore. To je bilo takav pritisak da ne odem. A oni nisu razumeli, oni ne poznaju u stvari mene kao čoveka. Ono što želim da uradim, ne postoji mehanizam koji me može sprečiti. Pa cenu, bilo koju da treba da platim, ja ću je zaista suštinski platiti. Možda ovaj odlazak i priprema za ove izbore otvorila mi oči za mnoge stvari. A recimo, među vremenu ja saznajem da navodno postoji kaseta o snimka ubistva Olivera Ivanovića, koja se bukvalno nalazi, tako sam razumela, na crnom tržištu, znate, da je ona predata, negdje se pominjem, ali to sve ne možete shvatiti kao istinu da je kaseta navodno predata pojedinim ljudima bliskim Vučiću, ali da su određeni ljudi napravili kopije te kasete. Kasete? Da. I koje sada oni nude u pregovorima, što u takvom području nije i nemoguće, ali što govori koliko su u stvari organi i institucije Kosova, nažalost i mi smo postali, iz dana u dan sve više postajemo, institucije koje su zarobljene, gde potpuno nekompetentni ljudi, izvan institucije, kriminogeni ljudi, preuzimaju poslove onih koji treba da rade na nečemu što je institucionalna borba ili institucionalno funkcionisa. Ja sam računala da taj specijalni tužilac na Kosovu drži sve ono što su dokazi kod njega, ali sada na rampu dolaze do mene pa kaže dajte neki novac, mi ćemo vam dati kasetu o ubistvu Olivera Ivanovića. Normalno da ja to nikada ne bih uradila, ne bih prihvatila. To je za mene potpuno neprihvatljivo. Oni koji imaju kasete neka ponesu zvaničnim institucijama, neka proces ide kroz zvanične institucije. Ja nisam čovek koji daje novac nikome i ja nisam čovek koji prima novac od bilo koga. I sa te strane, Srpska lista i Vučić i ti koji prave onako skupu kampanju mogu da budu mirni, a vidim da su poprilično mirni i opušteni, prosto zato možda što misle da oni imaju sve te dokaze kod sebe. Oni ne znaju da ako su im
dali ili prodali tu kasetu o ubistvu Oliverova, da nisu napravili kopije. Znate. I to je ono što me je potpuno zbunilo kada sam pošla i prema mestu gde je ubijen Oliver. I kazala sam, i sada to mislim, veliki je zločin ubiti čoveka koji je promovisao slobodu govora. Zločin je i za one koji kriju ili ne rade na otkrivanju ljudi koji su učestvovali u tom zločinu. Mislim pre svega na istražne organe. I specijalno tužilaštvo u Beogradu i specijalno tužilaštvo u Prištini. Ali je za mene poraz i zločin na zločincima ako predsjednik države Srbije daje aboliciju kroz poligraf za Milana Radojčića koji je osumnjičen da je deo grupe koja je organizovala atentat na Olivera Ivanovića. Umesto kao predsjednik države da koristi legitimne procese, kanale, da Radojčić privede pravdi, da obezbedi najbolji tim advokata, da dokaže da je on nevin kroz jedan legalan i legitimni proces, da pomogne svima nama koji sumnjamo na njega, da to nije istina. On koristi aboliciju kroz poligraf da ga oslobodi i on koristi ili podržava preko advokata koji non stop je gostovao na svim televizijama, čak me na jedan način i sukobio sa Sputnikom, jer je gostovao i bio vrlo koristan sagovornik da izmišlja i laže priču da sam navodno ja materijale za Haški tribunal krila oko Ramuša Hajradinaja i da sam to radila sa pokojnim Batićem, što je sve laž. Ja u principu ne volim da se tužim sa takvim ljudima. Ja prezirem te ljude i ne volim da idem na suđenje sa tim ljudima. Ali eto, on je došao sada u poziciju da bude advokat ljudima koji mene tuže krivično, parnično, ne znam više koliko tužbi je naređao, zato što zaista iz najčistijih namera želim da se otkrije ono što će se sve teže, bojim se, otkriti, a to je ko je izgovorio streljajte, ubite Olivera. Izvršitelji su najverovatnije kriminalci, otpad neki, ali nalogodavac je vrlo bitan. Rekli ste sada kada ste bili dole na Kosovu da je bilo dosta, da su vas zvali, pozivali. Lično dolazili. Da ne odete tamo, je li tako? Koliko se bojite za svoju sigurnost, za sigurnost svoje porodice? Postoje odgovorni ljudi. Ja bar tako verujem. Što se tiče samog prostora Kosova i Metohije, ma šta govorili unutar međunarodne zajednice, postoje raznih predstavnika, ali postoje i oni koji ne bi voljeli da vide nešto da se desi. Pa znate, ako je već ubijen Oliver, pa sad treba neko da ubije Radu, pa to već dođe serijsko ubistvo. Znate. I oni koji planiraju to, bit će serijski ubijice. Znači, ajde, sad smeta mi ovaj, pa bup, pa smeta mi ovaj, pa... Tako da je obezbeđenje moje bilo zaista onako na nivou, potpuno za mene nevidljivo, najverovatnije da me ne opterećuje. Ipak sam ja pošla iz Gračanice, tu je 45 km do Mitrovice, ušla u Mitrovicu, došla do mesta gde je ubijen Oliver, kazala kratko što imam da kažem, i vratila se 45 km ponovo, znači to je ipak put gde moglo je sve i svašta da se dogodi. Ja želim da zahvalim predstavnicima međunarodne zajednice, želim da zahvalim i možda i delu kosovskih institucija koji ne bi želeo da povuče tu vrstu odgovornosti da ponovo se nešto ne desi.
Ja se inače uopšte ne plašim. Ja ne znam da li je to dobro ili loše, ali je negde Božja promisao koliko će ko da živi. Ali evo, ovdje sam nešto našla na internetu, zapravo pripremajući se za razgovor sa vama. Potpredsjednica građanske inicijative SDP-a Ksenija Božević izjavila je da Rada Trajković iz Koalicije Sloboda imala, da ste imali zapravo mnogo neslaganja sa pokojnim Oliverom Ivanovićem i zapravo zapitala gde ste bili dok je bio u pritvoru. To, jeste propratili to, jeste čuli? Pa jesam ja, zaista. Ja sam Kseniju dva dana prije nego što je otišla na Srpsku listu, razgovarala sam čitav sat i po. Ja razumem da je ona jako volela Olivera i Oliver je, nažalost, sada te osobe kojima je on verovao i bio blizak sa njima, sada su oni negde ili u Srpskoj listi ili u kabinetima vlade Srbije. Tako da ništa ne znači da li si nekoga posjećivao, da li si zvao, da li ste imali političkih neslaganja. Pa normalno da smo imali političkih neslaganja. Jer 20. vek mi imamo različite mišljenja, različite stavove, mišljenja. Neko je više desno, neko više levo. Nije samo, svi mi imali smo te burne rasprave između sebe, imali smo i sa Milanom Ivanovićem, Marko Jakšićem, Oliverom, moma, mi, znate, to su veliki izazovi biti na Kosovo, a ja sam, ja samo hoću da kažem da, i ne bih o tome komentarisala, ja bih samo kazala, ja prihvatam da su žene koje su najviše vremena provodile sa Oliverom i koje su bile, kojima je Oliver mnogo verovao, a Ksenija spada u te žene, nažalost sada na drugoj strani. Ja znam da Vučić odgovara, u stvari da polako pridobija, jer zna da doći će do procesa kad tad oko Olivera, da svedoci koji mnogo znaju, a mislim da Ksenija mnogo više zna nego ja, jer je bila jako, jako, jako bliska sa Oliverom. Ona je dva dana prije nego što je otišla ovamo mene govorila kako je Oliver toliko bio vezan za nju da je ona do pet popodne čak na uštrb vremena koje treba da provodi sa porodicom, provodila sa njim, da je bio vrlo usamljen, da je imao veliko poverenje i videla se ta njihova bliskost i normalno veza. Ja sam to poštovala zaista i šta se dešava više, ništa ne znam, ali znam sigurno da Ksenija mnogo više zna nego ja. Ja skoro sam pročitala tweet Nataše Kandić koja je kazala a njoj mogu u mnogome da verujem da ceo problem jeste u stvari oko isključivanja kamera za vreme ubistva Oliverova i uključivanja posle 10 minuta nakon ubistva. Dok je uopšte generalno došla istraga što se tiče ubistva Olivera Ivanovića? Ja sam vrlo zabrinuta. Zaista, imam informacije da je kosovske institucije tražile međunarodnu poternicu. Ja mislim da su je izdale još januara meseca, da je UNMIK odbio da realizuje, da je sada ponovo podnela zahtev. O čemu se tu radi i ko tu radi obstrukciju, zaista ne znam. Ono što mene zabrinjava, to je što se govori o nekim kasetama koje se pojavljuju na... Ovo što ste pomenuli, tako? Da, da. To moram da naglasim na crnom tržištu. To bi bilo zaista katastrofa da te kasete nisu u sefu Sulje Hodže, specijalnog tužioca, a da se nalaze u stvari negde u rukama nekih kriminogenih elemenata vani, da oni to sada hoće da naplate. Ako je istina. Da, generalno što se tiče predizborne kampanje,
za predstojiće vanredne izbore za skupštinu na Kosovu. Kakva je još atmosfera? Pa ne možete na Kosovu da imate kampanju. Mi kampanju, osim Srpske liste, možemo jedva da vodimo noću. I to se zove ona noćna kampanja koja je prosto neviđena. Jer ljudi ne smeju da izađu sa vama na ulicu. Jer ako vide nekoga da sa vama komunicira, ako ga procene kao potencijalnog birača, sutradan dolaze da ga pridobiju dobrim nekim obećanjima, privilegijama. Ako vide da on istrajava i da je neutralan, onda slede druge mere, kao što je otpuštanje sa posla njihovih porodica, šikaniranje, maltretiranje. To je zaista potpuno jedna nenormalna situacija. I ja kada razgovaram sa predstavnicima međunarodne zajednice, ja zaista se smejem. Mi nemamo dinara za kampanju. Nama ne sme niko da da neki dinar da bi mogli da vodimo kampanju. Mi funkcionišemo sa nekim vrlo ograničenim sredstvima, a to su uglavnom naša lična sredstva koja su vrlo mala. Mi ne možemo da potkupljujemo ljude jer nemamo sa čime da kupimo. Nama je ostalo samo da ono što kaže razotkrivamo suštinu u stvari i naše vlasti, ali i u Prištini. Vi znate da se mi nalazimo u procesu pregovora. Oni su sada zaustavljeni. Vidimo da na Kosovu se menja situacija u smislu opredeljenja albanskog naroda da ipak promeni rukovodstvo koje je bilo 20 godina. Da Albin Kurti, da stranka pokojnog Rugove ili Ise Mustafe sada ubedljivu većinu ima što se tiče skupova gde oni vode jednu sasvim normalnu i legitimnu kampanju. Nema. Znate, oni svi imaju svoje kampanje, imaju medije koji su daleko, daleko otvoreniji nego što to radi Beograd. Ja mislim da u regionu trenutno nemate medije koji na ovakav način izveštava kao što su mediji u ostatku Srbije. Od Srbije koja je uvek bila, ono što kažu, vodilja za mnoge stvari, nažalost, sada je na dnu lestvice. Na par televizije može da se čuje drugačije mišljenje. Ne par, možda tri, evo, koje nemaju nacionalne frekvencije i kojima iz dana u dan se oduzimaju modaliteti, pa normalno tu računam i vašu televiziju, trpe u stvari pritiske da ne funkcionišu. Tako da je na Kosovu mediji su mnogo otvoreniji ili zbog kontinuiteta prisustva međunarodne zajednice, taj pluralizam unutar albanskog liderstva i političke scene je mnogo dostupniji potencijalnim biračima i oni zaista imaju prava da biraju. Kod nas kroz priču o jedinstvu, o državi, kao da neko hoće i kao da nismo mi svesni da bez države mi ne možemo da opstanemo na tom prostoru. Ali države koja zaista razmišlja na državnički način, na iskrenoj borbi za prostor Kosova i Metohije, a ne kroz ovo što Vučić nudi, a to je da državne interese na Kosovu personifikuje Milan Radojičić. Mislim, to je sramota za jednu ozbiljnu državu. To je sramota i za sve nas Srbe. Ali živimo tako u nekom vremenu koji će ipak proći, ali plaćamo i platit ćemo strahovitu cenu. Što se tiče vaše kampanje konkretno, kako ćete dalje, šta ćete dalje, jel imate neki plan? Pa, mi radimo na projektu pomirenja i nama je jako stalo do pomirenja. Juče smo, eto... Sa kim? S Albancima. Dobro. S Albancima, normalno.
kada dođe novo rukovodstvo u Beogradu, ja računam da će doći i do nekog konsenzusa, do nekog nivoa konsenzusa između svih Srba na prostoru Kosova i Metohije i da će se doći u Beogradu u dogovoru sa narodom ponuda prema Kosovu i Metohiji šta dalje sa njime. Znate, predsjednik Srbije stalno govori šta Albanci neće prihvatiti. I kada je čuo posljednju izjavu bivšeg predsjednika i premijera gospodina Koštunice za Hong Kong i ne znam ono do gde je on, njegova bila granica da može da popusti, on ga je napao i kazao pa to neće Albanci da prihvate. I to je mene vrlo zabrinulo. On uvek potencira šta neće Albanci. A uopšte se ne obraća javnom mnjenju Srbije i svima nama šta neće Srbi da prihvate. Ipak je nas 7 miliona, ima nas veći broj nego Albanaca, koji su to naše crvene linije. Da li iko u međunarodnoj zajednici je dobio realno razmišljanje Srba? Možda bi nezavisnost Kosova, priznata od Srbije, smirilo Albance, ali da li bi to bilo smirenje za Srbiju i za Srbe? Da li bi se pojavili pokreti koji bi posle nekoliko godina tražili povraćaj te teritorije? Da li bi ušli ponovo u sukobe? Da li priča Vučićeva da razgraničenje podela, ne znam, dobiti nešto, ništa. Da li je to priča u stvari čoveka koji je proterao Srbiju sa tog prostora i u imovinskom smislu, jer je svu imovinu Kosova i Metohije pretvorio u kosovsku imovinu. Da li je sve institucije na severu integrisao u kosovski sistem, dao im izvršnu, zakonodavnu i sudsku vlast? Pa sada nema više šta da daje nego samo očekivanja međunarodne zajednice da će kroz promenu ustava, gde bi izbacio preambulu, faktički legalizovati i de facto i de jure nezavisnost Kosova. A mi ništa nismo dobili za uzvrat. I zato mislim da bi bilo zaista vrlo dobro ukoliko bi se selo i razgovaralo da ne može doći do razgovora o budućem statusu Kosova dok ne bude završen projekat koji podrazumeva kraj rada suda za zločine nad Srbima, mislim u Hagu. Jer mi smo nakon sudskih procesa koje je obuhvaćen veliki deo državnog rukovodstva i policijskog i vojnog Srbije zbog prikazivanja javnom mnjenju sveta da su Srbi radili zločine, dobili neko rešenje koje podrazumeva nezavisnost, priznavanje nezavisnosti od vrlo moćnih država. I to su pravdali upravo time da državno rukovodstvo i institucije države Srbije su činile zločin. Sudski proces u Hagu trebao bi da pokaže koliko su zločina u miru nakon dolaska međunarodne zajednice pretrpeli Srbi sa prostora Kosova i Metohije. I to bi pokazalo jedan balans odgovornosti i jednih i drugih, i izvukli bi možda pred javnim mnjenjem sveta mnogo balansiranije rešenje. I ja očekujem da Srbija i mi svi zajedno insistiramo u stvari da proces u Hagu zaista dobije konačno, da bude ostvarljiv. Mi vidimo da je počeo tužilac da poziva albansko ekstremno liderstvo koje je osumnjičeno da su činili zločine nad Srbima. To sa jedne strane nas raduje. Očekujemo da će svi lideri, pa i gospodin Hašim Tači kao vođa takozvane oslobodilačke vojske i jedan od glavno osumnjičenih za trgovine organima, biti deo procesa
i da ćemo na kraju moći da razgovaramo sa nekom mnogo uravnoteženijom strategijom, jer ipak globalne stvari i u svetu se u dobroj meri menjaju. Mi vidimo da Evropska unija nakon svojih sastanaka od 2000. godine pa 2003. u kojoj su bili, pa nakon posljednjeg sastanka 2018. godine bila je odlučila da mi idemo ka Evropskoj uniji do 2025. godine i to vrlo ambiciozno. Međutim, mi vidimo sada da region zaostaje. Možda će Makedonija samo ona dobiti početak pregovora sa Evropskom unijom. Albanija očigledno neće, Kosovo je daleko od bilo kakve priče oko toga. Srbija je potpuno usporena. U međunarodnoj zajednici, u Evropskoj uniji imate 5 država koje nije priznalo nezavisnost Kosova, imate 4 države koje vrlo snažno ne podržavaju proširenje Evropske unije, to je Holandija, to je Belgija, to je Luksemburg, to je Francuska, gospodin Macron. Tako da sve u svemu, ako svi oni su nas stavili na listi čekanja, možemo i mi malo da pričekamo i da se sredimo kao i država, ali i kao pregovarači, mnogo ozbiljniji, koji neće dozvoliti da Tači i Vučić radi svog političke borbe i produženja političkog života zaista budu radili na nečemu što je suštinski rešavanje statusa Kosova. Da, ne mogu da vas ne pitam da li zaista može dođe do pomirenja između Srba i Albanaca i do te neke normalne komunikacije. Narod se u dobroj meri miri i pomirio se. Znate, ja malo da budem slikovita, zemlja Kosova i Metohije je puna krvi. U našim njivama, u našim gradovima natopljena je krvi jednih i drugih. I odgovornost za zločine treba da snose oni koji su to činili. Običan narod, civilno stanovništvo, nije odgovorno za to. Ali politika, liderstvo vode u sukobe. Vi vidite ovih dana koliko se govori u stvari, teške izjave prema Albancima sa Kosova, A svi znamo da Kadri Veselji, Srpska lista, šef Šika, predsjednik PDK, već prave dogovore o koaliciji. Tako da, mnogo je zlih poruka koji sukobljavaju ljude, a realan život je nešto sasvim drugo. Obični ljudi, Albanci i Srbi, potpuno su spremni da pođu u proces pomirenja. Oni se i mire na onom što kažu komšijskom nivou. Da li je tačno da ste izjavili da ćete se od optužbe potpredsjednika Srpske liste i kontroverznog biznismena sa Kosova Milana Radojičića braniti poligraf? Ja imam briljantnog advokata. On će otprilike, ja sam lekar i hirurg, ne razumem dobro metode i sisteme odbrane, ali meni je logično ako predsjednik države priznaje poligraf da zaista i ja tražim da idemo zajedno na poligrafu, ja i Milan Radojičić, da vidim gde je on to išao na poligraf, kako reaguje kada se to uključi. To mi interesuje jer mi zaista kao javnost ne znamo gde je bio, da li je u policiji, u specijalnom tužilaštvu, u kabinetu Vučića ili već gde. Da, zapravo on je umešan u ubijstvo Olivera Ivanovića. Pod takvom optužnicom je podignuta poternica i on se ne nalazi na prostoru Kosova i Metohije, ali Srpska lista i normalno nevladina organizacija koju inače vodi Albanac, prije 2-3 dana izdali su saopštenje, istraživanje, da najpopularniji na Kosovu jesu predstavnici Srpske liste ili uopšte Srpska lista ima 95 ili 91, ja više ne znam, procenta podrške u srpskom narodu,
a da je Milovan Radojičić imao 85% podrške Srba. Tako da on je prevazišao u stvari u podršci koju srpski narod daje Vučiću. Tako da je postao značajniji po toj anketi čak i od Vučića u smislu nečega što je podrška koju uživa u srpskom narodu, što za mene predstavlja zaista onako potpuni poraz ljudi koji su pustili i platili to istraživanje da na takav način profilišu čoveka koji funkcioniše izvan nečega što je institucionalno delovanje. To je poraz za sve Srbe jer mi smo zaista preko svojih žrtava kod međunarodne zajednice dugo bili prepoznati i čak u počuslenje vreme počeli su da se nalaze institucionalni mehanizmi za naš opstanak na Kosovu kroz zahteva prema Albancima za dobijanje naših, ono što kažu, snažnijih prava, a sada predstavljamo se svetu kao ljudi koji imaju najveće poverenje u mafiju i onda normalno da će i oni stati sa nečim ili će mnogi zlonamerni unutar međunarodne zajednice biti vrlo zadovoljni da više ne moraju da rešavaju pitanje Srba sa Kosova i Metohije, jer eto, oni podržavaju mafiju, a oni neće da rade za mafiju. Da li će Srbi opstati na Kosovu? Da li vi verujete da neće? Pa hoćemo opstati. Jedina institucija zdrava koja nas vodi, čuva i koja je sačuvala vlasništvo na Kosovu i Metohiji jeste Srpska pravoslavna crkva, je eparhija Raško-Prizrenska na čelu sa vladikom Teodosijem, sa ocem Savom i ostalim našim vrlo hrabrim monaštvom i sveštenstvom. Oni su opstali zato što nisu dali i naša Srpska pravoslavna crkva svakako u celini da Vučić vodi politiku iz Srpske crkve. I nadam se da će taj trend unutar naše crkve opstati, s obzirom da Vučić čini napore da, nažalost, napravi jaz unutar te institucije koje Srbi u priličnoj meri veruju. Da, ako sam vas dobro razumela, zapravo od rukovodstva, našeg rukovodstva Srbije, zavisi i ono što će se dešavati i kako će se to rešavati na Kosovu. Da li to novo rukovodstvo može da, recimo, promeni i da li je moguće da dođe do novog rukovodstva u Srbiji? Mislite u Beogradu? U Beogradu. Pa ja sam ubeđena da će da dođe. Ja sam ubeđena da će da dođe, jer evo koliko juče, prekjuče imamo jednu instituciju koja pokušava da se istrgne i želeli bih svi da zaista u tome uspe u smislu nemogućnosti mešanja politike, a mislim to na rektorat. Znate, velika je stvar autonomija univerziteta. Ja sam zbog toga jako ponosna. Čak i unutar crkve imamo dekana koji je na jedan način pokušao da nađe rešenje koje neće ugroziti predavače na verskom fakultetu Srpske pravoslavne crkve. I to su dostignuća borbe za autonomijom obrazovnih institucija, nešto što treba da ohrabri sve ljude ako intelektualna elita i ono što kažu i svetovna i verska i sve obrazovne institucije budu se zalagale za nešto što je autonomija, to je najveće dostignuće jednog naroda. Ja računam da će tu onda se priključiti valjda nekako i Priština, naš univerzitet, koji, nažalost, naši dekani i rektori svoje imenovanja idu, mole i traže na Kopaoniku kod Radojičića, a ne unutar nečega što podrazumeva akademsku zajednicu. Da li ste čuli i pročitali da Srpska lista kaže da vi zapravo zloupotrebljavate ime Olivera Ivanovića? A pustite to na... O tome ne želim da komentarišem. Zaista njih,
oni najmanje imaju prava. Ja zaista ne znam da li je specijalni tužilac saslušao i da li je razgovarao sa gospodinom Rakićem, s obzirom da je on gradonačelnik za vreme dok je Oliver ubijen. I sa mnogima drugima koji su bili vrlo bliski Oliveru, kao što je Igor Simić, kao... Što se tiče, ajde da pređemo na izbore koje nas očekuju u Beogradu, kako to komentarišete, bojkot opozicije izbora, da li je to neko rešenje generalno? Pa ja mislim da je to jedino rešenje. Jedino rešenje. Ja ne vidim zaista modalitete gde se... Pa ja sam posmatrala gostovanje ili odlazak predsjednika države koji iz Njujorka non-stop daje izjave gde se on da non-stop svađa sa liderstvom institucije. Da li je to rektorka da je on pokušava da je predstavi na najgori mogući način. A ona žena očigledno je svesna da možda neće biti više rektor, ali ima svoju profesiju, svoje zvanje i kada čovjek ima profesiju i zvanje, on ima gde da se vrati. Nije ona zavisna od politike. Pa onda opozicije, pa gledate, ne znam kako nije stid neke televizije i te ljude i te voditelje. Da vam iskreno kažem, svi smo patili kada je Dea nastradala. Bilo mi je mnogo teško. Tog dana nekako bila je najujedinjenija i opozicija i pozicija i svi. Svi smo želeli da život njen, svi smo brinuli o njenom životu. Dea, voditeljka, tako? Da. Dobro. A ona već danas ušla je u te priče koje treba da nas razdvajaju, da navijaju, da prikazuju nešto što je zlo, da je dobro. I onda vidite koliko dehumanizacija društva je realnost koju promoviše Vučić. Zaista realnost. Ja sam čitala tvitove, recimo, Sergeja Trifunovića o Deji, gde on bukvalno, što kažu, moli se da ona preživi, da je sve bude dobro. Ne mogu da razumem da ne možemo da uzvratimo na jedan ljudski način jedan prema drugome. Znate, politika prolazi, menja se vreme, mnogi ljudi treba da sednu i da razmisle gde ćemo mi sutra ako nam se bude revanširala druga vlast. A to je neminovno, promjena je neminovna. Evo ja o sebi čujem Đilasova rada. Ne smeta meni. Ja mislim da Đilas ima u svojoj stranci mnogo prominentnije i jače žene, mislim na Marinku Tepić koja je briljantan političar i uvek volim zaista da je sluša. Ali sve jedno, ko nije za Vučića, odmah je Đilasev, Jeremićev, Obradovićem. Ne može to da traje. A ne možemo da se izborimo na drugačiji način nego bojkotom. Do sada opozicija je izvela nekoliko uspešnih poruka koje su prihvaćene unutar međunarodne zajednice. Evo ja gledam Vučićev odlazak. Sad možda vi čitate novine na drugačiji način, ja gledam svaku sitnicu. Pa neku Vučić pola minuta je bio sa Trumpom, pa ne vidim slike. Videla sam fotografije Mila Đukanovića, videla sam fotografije Tačija sa Trumpom. Vučić se pojavila se jutro s neka fotografija koja je potpuno odudara od onih koje sam videla. Recimo, tamo je supruga gospodina Trumpa sa toaletom, sa neštim što je njen izgled koji odudara od one fotografije koju je Vučić predstavio. Sa njim je u nekoj kraćoj haljini, sa ovima je u nekoj dugoj haljini. Vidi se da najverovatnije nije bio ni u poziciji da se vidi sa Trumpom. I onda šalje tako na pola minuta, minut, nešto smo razgovarali, on voli Srbe, on će doći, mi ga pozvali, ne znam šta. Za razliku od njega, njegova supruga, imala je po meni vrlo uspešan boravak. Ja sam je pratila u Njujorku onako kao pokušavam da budem neutralni. Čija supruga? Vučićeva. Kao neutralni posmatrač koji potpuno ne neguje simpatiju i podršku prema Vučiću.
ali ona je predstavila našu zemlju na jedan vrlo korektan način. Obučena svetski, izgleda svetski, komunicira svetski i pomaže ili promoviše temu koja za mene kao lekara je zaista prvi prioritet o autizmu kod dece. Znate, to je jedna vrlo humana misija. Da li je ona usto bila na jedan način i možda dopunila fond za borbu protiv, za brigu u stvari od dece obolelih od autizma, ali svakako je mnogo, mnogo učinila u smislu predstavljanja države Srbije, za razliku od Vučića, koji zaista onako potpuno diletantski nam predstavlja sve razgovore koje je imao, ako je imao neke ozbiljnije, sa nekim poluinformacijama, informacijama, nekako jako nedostojanstveno za nešto što podrazumeva dostojanstveno predstavljanje Srbije. Da, evo, bližimo se kraju ovog današnjeg izdanja Jutarnje kafe. Kako se živi na Kosovu? Kako ljudi, kako narod živi na Kosovu? Narod živi u iščekivanju, u stvari, onoga što Vučić govori Srbiji ispod Ibra. Prvo su zabrinuti za svoj opstanak, s obzirom da on stalno govori o podeli i svojoj zainteresovanosti za sever Kosova. Bilo bi mnogo stabilnije enklave, iako i one sada pokušavaju da nađu odgovor na opstanak Srba na Kosovu, jer videla sam po posljednjem upisu dece u školi, da je dece ipak više upisano u Gračanici nego u Severnoj Mitrovici, što definitivno govori da je veliki deo stanovništva opredeljen da ostaje. Očekujem da kroz novo rukovodstvo iz Beograda ta podrška tom projektu će biti zaista realna, iskrena i poštena. Promene će se svakako desiti. Vučić iz dana u dan gubi podršku međunarodnih predstavnika. Tači potpuno ne može da sprovede ono što obećava, s obzirom da se traži od Albanaca da 2/3 Albanaca podrže neki projekat. Bez 2/3 međunarodna neće ući u pregovore, računa da će biti destabilizacija. Normalno, Vučić nije uspeo da predstavi međunarodnoj zajednici projekat koji bi stabilizovao Srbiju u smislu rešenja za Kosovo i Metohiju. Tako da, sve u svemu, narod srpski sa Kosova i Metohije, uz malu podršku države, ali iskrenu, ja mislim da će opstati i uz kontinuitet podrške koje dolazi od Srpske pravoslavne crkve. Hvala vam. Hvala što ste bili gost ovog jutarnjeg našeg programa, zapravo uz jutarnju kafu. Evo, ovako je izgledala jutarnja kafa od 26. septembra. Sutra vas očekuje moja koleginica Mirela Živković. Kažu, vikend lep, ja vas očekujem od utorka uz jutarnju kafu. Danas je četvrtak, ja moram da najavim. Danas u 16:30, to je novi termin emisije Portret Plus. I ja sam u Narodnom pozorištu u svojoj matičnoj kući naslikala zanimljive portrete. Tako da, eto, preporuka da pogleda i Portret Plus i naravno ostanite uz našu televiziju. Ja sam Drina Pešić i želim vam lep i prijatan dan. Doviđenja!